Sljedećih 50 sati ne možemo da kupimo ni jednu stvar koja nije na popustu. Hrana. Odeća. Odeća? Novi pas. 200 dinara za krompire skupo, brate. Neću to da jem, nešto drugo ću jesti. Akcija, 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 akcija. Prvo ide doručak, drugo kaže se džoger. Zoger. Kupa. Šta ako ne bude na akciji zoger? Džoger? Pa ne znam, naćemo maramice koje su na akciji, brisit ćemo maramicama. Svi su nam pojeli stari džoger, pa nam treba novi džoger. Ima džogera? Evo, ovo je džoger. Na akcije. Ali skupi, 46%. Da. Aj, vidiš, ovo je na akciji. Evo ga, evo ga, evo ga, ceo. Šta piše? Džoger, pa dobro, piše to je zoger. Piše džoger, viš da nije zoger. Evo ga, džoger za 579 dinara, ima 20% popusta. Ajde, doručak da kupimo. Ti hoćeš krompir pire. Ali ja god su u životu nisi vidio krompir na popustu. Na popustu je. Krompir je na popustu? Ali samo mladi, ovi krompirići, 20%. Obično nije. Samo možeš mladi uzeti onda? Samo mogu mladi da uzeti, ali to je skupo, razumeš? 200 dinara za krompir je skupo, brat. Neću to da jem, nešto drugo ću jesti, brat. Nervira me sad. Krastavac je 44%. Sad je 100 dinara, a? Sad je 100 dinara, tako ću ga uzeti. Jasno mi je zašto na popustu, pošto su jako mekani, tako da truli su. To ne valja onda. Ne valja. Treba se nekad zapitati zašto su stvari na popustu. Imaš pileće krilca, ima belo meso na popustu i... Daj, pileće belo, bre. Uštedjeli smo na piletinče 90 dinara. Ajme dalje. Uzmi jednu kinesku. Samo jednu? Pa uzmi dve, ajde. To je dva put po 90 dinara smo uštedjeli. E što danas imamo sreće. Uštedjeli smo 45 dinara. 45. To je to. Koliko smo uštedili na kraju? Pa za doručak smo uštedili 465 dinara. Dobro, i džoger isto računaj. Džoger isto računaj. To nije zezancija. To je okej, da. Dario? Oh, bro. A dobro izgleda. Taste test. Dobre. Ukus nije na popustu. Ukus nije na popustu, ali sve u ovom klipu jeste. Sve osim ukusa. Dar i ja smo shvatili da u poslednje vrijeme previše novca trošimo na razne stvari. Znači, baš ne razmišljamo uvek o cijeni i često nam se ta cijena ne uklapa u budžet, a opet kupimo neku stvar. Zato smo sad odlučili da odemo u drugu krajnost i da 50 sati kupujemo samo stvari na popustu. Na Jeste znali sajtu sam naišla na temu koja se bavi baš ovim stvarima. U pitanju su 5 ključnih koraka za uspješnu štednju. Prvi korak, jasno odredite za šta štedite. Vaša štednja može biti namenjena za razne stvari. Mi najviše štedimo za putovanja. Kada znate za šta štedite, odnosno koliko novca vam treba, odredite i vremenski period u kome treba da se realizuje vaš cilj. Odredite mjesečne iznose koje morate odvojiti za štednju da biste dostigli cilj, u zavisnosti od potrebnog iznosa, perioda i životnih navika. I peti korak, budite uporni i ne odustajte lako. Možda će u početku da bude malo teže i da deluje nemoguće, ali na kraju bit će vam lepši život. To je tako ne samo u novcu, nego generalno u životu. Disciplina je jedan od ključnih faktora. Ako hoćete da naučite nešto više o ovoj temi, znači mi smo za sad prešli samo ovih 5 ključnih koraka, ali ima toliko mnogo toga, idite na sajt Jer ste znali, tema štednja i tu imate sve. A mi se vraćamo na video. Došli smo ponovo u prodavnicu, kupimo nešto što nam treba za večeru. Ja sam skontala da mi treba neke stvari za kuću, tako da idemo ponovo u prodavnicu. Ovako imaš neke planove, nešto veće da kupiš možda? Pa, zavisi gde me srce odnese. Zavisi na šta je na. Wow, guci, trošenje para, gde me srce odnese. Ako ne nađem šta biće za uši na popustu, ja ne znam. I stani, ne, vidjela sam ja iza, stani. 20% popustu, šta ne? Ovo je 28%, 69 dinara. Moš. Dobre. Opa. Ja sam pred kameru, to baš bilo cool. Ponavljam. Jogurt 15% popusta. Da. Mlijeko 12% popusta. Iza ćemo jesti jaje više dana. Jaje su bila 15%. Puter 26% popusta. Propao mi kadar. Diš, naći kvasac na popustu. Nema ga na popustu, Dario, nema ga. Kako špajde bez kvasca? Ne znam. Evo ga. Ajde imamo da je šećer na popustu. Nije ni šećer. E, ne ilazimo na prve probleme. Pa ne možeš praviti kiflic onda. Gle kako je lep šećer. Baš ti hvala. 300 dinara šećera, ali na popustu. Šta da radim ja? Kući ne znaš da li imaš, a? Pa imam, ali ne znam da li imam
60 grama. Šta, moraš kupiti skup šećer onda? Ne, skupujem samo na popustu. Pa na popustu je? Pa nije na popustu. 24%. Pa ne, šta je skupi da kupujem na popustu? Pa na popustu je 24%. Pa nije ekonomično, razumeš? Da li ti znači taj popust, razumeš? Da li je dovoljno popusta i da li ti znači uopšte za tvoj budžet? Meni to ne znači za budžet. Neću me skiflice zbog tog popusta. Tako je, misli da je ovo dobra ideja? Ja, to je to. Ako ćeš bez šećera? Pa, smislit ću, snaći ću se. Ajmo kupujemo druge stvari na popust. Gde ideš ti, bre? Gde ideš? Šta radiš? Viš tamo gde je ona žena, tamo idem. Kolega? Vidi ovo na popustu je. Koliko je na popustu? Na popustu je 30%. Ne znaš da se ovo prvo... Wow, aj kupimo to. Wow, aj kupimo to. Al šta će ti šta šprskat? Nisam puštao zmaja. Zajem kada si bio klinac sam puštao zmaja. Jel na popustu? Jest. 56%? 56%, džave je. Znam da već imamo badminton set, ali nemamo novi badminton set. Neee. Gle, 45% na popustu. Znaš šta? Samo... Kupit ću. Kupit ću, iako nemam biljke. Ok, uzet ću ovo. Nijemo e, stani, da... stani, koliko smo uštedjeli? Uštedjeli smo... Bitno si stavila u korpun i ne gledaš da si uštedjela. 150 dinara. Bog ti sireva kako hoćeš. A ovaj mi se sviđa. Sire, 40 dinara. Konkurencija mu je 180. Ovo ješ i najjeftinije, ješ i na popust. Nekad je bolje uzeti skuplju stvar. Ako kupiš jeftin blender, on će ti trajati 6 mjeseci, on će crkne. Nećeš morati da kupiš novi. Ako kupiš neki malo skuplji, može ti trajati više godina. I tehnički on ti bude jeftiniji. Tako da nekad je bolje uzeti skuplju stvar. Ali sve ima ono svoje granice, sve mora da se oceni. Shopping filozofija sa sićom. Lena, popustu je 40 dinara? To je biljna, to je biljna. A, to ne valja? Da, ne valja. A, je. Koji ću? Tam sam se onda ponadao. Ovaj trapist, 300 grama. Ali ima još jedno. Još jedno ću uzeti, nema šta si ti dvije, molim te. Ne, razmišljam, bat se dok smo u prodavnici, znaš, ne treba mi ovo. Realno. Mislim, gle, ovo je, mi smo ovo kupili kao u delu gde su biljke, ja nemam nijednu biljku, razumeš. Ne već što je na akciji. A cool je, znam da je cool, znaš. A da, ovo šta će mi. Shvatila sam sad kako radim ovaj izazov i onda kad ljudi vide to akcije ili tako rasprada ili tako nešto, naš kupe, iako im realno ne treba. I ja neću budem deo toga, ja ću da vratim ovo što sam ja uzela. Vratit ću. I realno, tu bi sad bila ušteda 150 dinara. Ovako ušteda 100%. Da. Znaš, ako sam vratila 349 dinara. Ne treba kupovati stvari ako ti stvarno ne trebaju. Da. A druga stvar, znaš, iako je nešto na akciji, znaš, ono, često kad je nešto na akciji, znaš, ljudi uzmu više, kao ono, ajde, kao imam ušteku, kao naš, više brašna, više nečega. A realno, znaš, da li je to dovoljno sniženo da ti uzmeš tako više? Pa ima smisla to što kažeš, stvarno. Ajmo na kasi. Koliko smo uštedili para? Ukupno smo uštedili 628 dinara. Danas? Mislim, sada ovo drugi put? Sada ovo drugi put, da. A za ceo dan? Ceo dan, ukupno oko 1000 dinara. Nije ovo tako jednostavno baš. Sviđa mi se ovaj izuz, zašto stvarno mislim da će biti svesniji oko cene i oko trošenja i svega toga. Ja baš nisam najbolji u ovome. Znači, gde ja gledam najviše akciju? Gde? U tehnologiji i u igricama. Tu tačno znam sve cene, tu ne mogu da me prevare kao a na popustu, u stvari su oni podigli cenu pa smanjili, razumeš. Dok u ostatku, u ostalim industrijama ovako kupovanje za kuću, tu ne mogu da pratim cene i ne ono. Ja se sećam jednom u životu kad sam baš bio žrtva popusta, znači ima i negativne stvari popusta, tako video sam stabilizator za kameru i tako bi nešto 40% na popustu, kao o, a teo sam da kupim za punu cenu, kao sad 40% na popustu, ali da mi treba, ne treba, ali kad će opet biti popust naš? Dobro. I ja kupit ću. I? Dva put sam ga koristio. Aaaa, i skuplja pršinu i džaba mi popust, znači nije mi vredo ni 15 dinara. A to? A sramotno je da kaže ovog sam ga platio. Oh, bro. Je li vruće? Jeste, tek izvađen. Jako dobro. Jako dobro. Znači, peku me usta i... Šta ti kaš? Ko je tebe zvao? Ono, ste miris kiflice poludeo. Jako su to, znači, ono, jedem, pečem i ono... Tako dobro, znači. Teško će se vidjeti. Ne vidi. 8.41, novi dan, novo jutro. Mi gladni. Ostalo nam je dosta kiflica od juče i to ćemo ostaviti tako za ručak i večeru. A za doručak smo htjeli da dam sebi još jedan mali izazov. Da kupimo doručak koji je na popustu, a i da je najjeftiniji. Znači, za koliko najmanje para možemo se najdemo. Aj, kupaš ti sebi i ja sebi. Akcija, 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 akcija.
Akcija, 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 akcija. Aha. Hleb na popust. 60 dinara hleb. To je baš dobar, ja volim, volim somun baš. Idem danas sa hlebom. Ja sam teo paštete. Ja sam teo paštete. 32 dinara. Da. Ovo je već. 92 dinara, ja mislim da sam. Ajde zaključit ću 90 dinara doručak. Ovo mi deluje onako dosta jeftino i dosta jednostavno. Ajde im gotovo da ti možeš nešto jeftinije da nađeš. Pa ti si mi sad zezla, pošto ja sam tela to. Ajde. Brašno i vode. Šta ljudi inače jedu za doručak? Paneta mi nije na popustu. Nije problem naći najjeftiniji, nego najjeftiniji još i na popustu. Makaroni 54 dinara, a to mi se ne jede. A, i to isto problem. 30%. To ti je 140 dinara. Da. Ušteda je 50 dinara. Ali već automaci gubiš, razumeš? Ja sam, moje je bilo 90 dinara. Nije, ali tu ima pet porcija. Znači, 5 podeljeno na 139 je koliko. To je 27 dinara, ja ću pojesti 2. Znači, to mi je 54. Ne znam, gde stoji? Tu. A, evo ih. 600 dinara. Nije na popustu. A body lotion, to isto kao krema neka ili to za pranje? Za hidrataciju ili? To ti isto mleko za pranje. To ću mi. 479, 650. Jako sam ljudi isfrustriran zato što ja inače imam jako suvu kožu, moram stalno da mažem kreme, tako prirodno, genetski. Potrošio sam sve kreme i naravno moja omljena krema nije bila na popustu. I tako gledam, drži mi i plačem, ako ne. I sad sam uzao neku bronzu, brate. Ne, ovo je boja! Potamnivanje. Če, biti tamni sada. Da vidim. Suptilna bronza. Jest. Aha, ovaj. Ništa nije bilo hidrantno, a da je bilo na popustu osim ove. Da, za samo potamnivanje. Ne! Usio si, samo potamnivanje, Dario. Ne, niš drugo nije bilo na popustu. Sve ste mi tamnije ruke od tela. Ne! Fino miriša. Kada me neki puže više po meni. Nije neka dobra krema. Nije mlečana, onako sluzava je. Ja moram mazat s ovim. I bolje izgledam. Još par sati je ostalo do kraja izazova, ja sam odlučila da iskoristim priliku i da odem da kupim sok od breskve na akciji, jer mi se jako pije. Ćao! Prošlo je 50 sati. Ovo je sve već treći dan. Da, završilo se. Bilo je jako lijepo. Bilo je mnogo lakše nego što sam očekivao i bilo je mnogo zabavnije nego što sam očekivao. Meni se iskreno svidjelo ovo iskustvo i ponovila bih ga. Sljedeći klip 100 sati. Sad se stalno kupujem sve na popustu. Sljedeći klip 365 dana na popustu. Na sajtu Erste Znali smo pronašli par savjeta koje ćemo da vam pročitamo i imamo još neke savjeta koje možemo mi vama da dodamo. Prvi savjet je... Smirite kerove pre snimanja. Da. Da novac za štednju možete pronaći tako što ćete unaprijediti ishranu na poslu. Sad, pošto mi idemo na posao, nama je ishrana generalno kući dok radimo. Znači, možete sami sebi spremiti hranu, staviti onako neku kuticu i odneti na posao, a ne morate da kupujete. Jer realno, kad kupuješ gotovu hranu, uvijek je skuplje. Jesi, ja kad sam radio u agenciji, to je bila jedna od ključnih stvari koja je onako promijenila dosta na budžet. Da. U početku sam kao nedim sa društvom, oni tamo svi kupuju hranu. A kad poneseš od kuće, sigurno je zdravije i jeftinije. Sljedeći savjet, da je spisak pri kupovini vaš saveznik. Nemojte raditi kao ja da odete kupovinu i kupujete onako od srca, kao gdje vas srce vuče, nego imate spisak i držite se tog spiska jer onda nećete kupiti ništa više i nećete kupiti ono što vam ne treba. Ej, brže, brži shopping. Ja bih samo na kraj dodao da je mnogo zabavnije nego što izgleda. Znači, baš je bilo zabavno. To mi je jedan ključni faktor zašto želim ovo da radim ponovo. Zabavno je, možete da uštedite, tačnije uštedit ćete i odgovorni ste prema svom budžetu. Ukoliko želite da se više edukujete o ovoj temi i da naučite nešto više i da budete pro u ovome, imate na sajtu Erste Znali temu štednja i tu imate razne savete o štednji i mi smo dosta toga naučili sa sajta i primijenili smo ovom videu, tako da mislim da ćemo i nastaviti u budućnosti. A ako vam se svidilo kako smo Goca i ja štedili, pogledajte kako je Goca potrošila penziju za jedan dan. Ne, ja trošila. Gocina baba. Gocina baba je potrošila penziju za jedan dan.